Interesantno, da. Nešto za decu i ovo nekako. Dobar dan, sad već mogu reći dobar dan. Ja se nalazim u tržnom centru Beograda na vodi, a povodom jedne lepe manifestacije koja će početi danas i trajati do 24. oktobra. A ja sam u prisustvu PR menadžera ili menadžerke ovog objekta, Vanese Jovanović, koja će nam reći malo više od predstojećem događaju. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Galerija sa ponosom predstavlja Nickelodeonove patrolne šape u velikom šovu i najavljuje veliku predstavu za mališane od 9. do 24. Svakoga dana imat ćemo ukupno tri predstave od početka od 16, 18 i 19.30, a nakon toga mališane očekuje slikanje sa maskotama. Tako da mališani će moći da posete ovaj jedinstven koncept i to potpuno besplatno. U dodatku predstava i slikanja sa maskotama pripremili smo i zabavno-edukativni poligon. Ovaj tematizovani kutak koji možete videti iza nas je sjajna zabava gde će mališani, pored zabavnog karaktera, moći i da se edukuju o važnim temama kao što su reciklaža, sport i da se uprobaju u čitavih šest različitih igara. Tako da posetite nas u ovom periodu i iskusite šta znači zabava za celu porodicu i to u ovim pravim jesenjim danima. Kada razgovaramo i pričamo o zabavi za celu porodicu, i roditelji će sigurno da se zabave učestvujući i gledajući ove predstave. Tako je. Predstava je zaista sjajna zabava za celu porodicu, kao i slikanje sa maskotama, tako da to jeste, time objedinjujemo zapravo čitavu temu koja je popularna u svim našim porodicama. Ovde iza nas je i poligon. Da li je to neki poligon gde će naši mališani moći da razviju neke motoričke sposobnosti? Apsolutno. Čeka ih zaista šest zanimljivih tema i šest zanimljivih igara gde će moći da se oprobaju. Znači, kroz sport, ali i nešto da nauče. Tako da, pored toga što podržavamo u svemu motorički razvoj mališana, na isti način oni će moći da čuju o svim važnim temama kojima se bavi ova Nickelodeon popularni koncept patrolne šape. Mnogo hvala što ste govorili za naš jutarnji program. Pozivamo porodice, naše mališane, da dođu, da se lepo provedu, dakle, do 24. oktobra svakoga dana u tri termina. To je bilo sve od vaše mobilne ekipe za danas. Mi vam želimo prijatan dan. Ostanite uz Happy Televiziju.